I tako, jedne noći, posle neuspešnog i bolnog napada na seoskog minara, u vodenici, u samom srcu šume, zub je boleo Savu, vampira bez srca. Alo, Žile! Sava ovde! Savanović, bre! Imam reklamaciju! Znam ja da si most radio gratis, ali, brate mili, ispala krunica! Molim? Ja lepo kažem, sad sam se vratio iz sela. Ispala mi krunica! Mrtav sam gladan, a ti si, Žile, kriv za to! Šta kažeš? Slušaj, Žile, družba je družba, služba je služba. Hoću momentalno da otvoriš ordinaciju i da mi već večeras popraviš zub. Važi, zovi me kad dođeš u ordinaciju. Nemoj, Žile, zmija da te ujede da me zezneš. Završit ćeš ko mlinar. Ubila te dijareja. Dobro snave! Dobro snave! Gde je sad nestao onaj slinavi pavijan? Dobro, Save, otkad sam ti svu krv posisao, ostale ti samo sline. Namesti onaj leš, ko će normalan da kupi suvo meso koje se valjalo po blatu? Alo, Žile? Ko? Da, da, ja sam. A ti nisi Žile? Kakva sad stranka? Ne interesuje me da glasam. Ja lepo kažem, ne interesuje me da glasam. More, presisao sam ja mnoge pre njega, a vala presisat ću i posle njega. Kako misliš da vam prodam glas za 2000 dinara? More, dete, ostavi me na miru, čekam važan poziv. Meni pare ne trebaju. Dobro, možete da mi date 2-3 penzionera. Penzionera barem imate koliko hoćete. Šta? Možete da mi date sendvič umjesto penzionera? Jeste, pa da zabraši ko Dobrosav. Aj zdravo!